Dobroveče, poštovani gledaoci. Večeras je pred vama druga emisija našeg jubilarnog ciklusa kojim slavimo 25 godina postojanja TV Slagalice. I sinoć ste upoznali naš prvi takmičarski par koji čine Boban Čabarkapa, naš 25-godišnjak, i Bojan Nikolić, koji je večeras na poziciji plavog takmičara. Da podsetimo gledaoce, profesor engleskog jezika, dolazite iz Prokuplja. Sinoć je bio nešto slabiji rezultat, ali danas je novi dan. Verujem da kada ste prespavali, kada su se slegle i emocije, i misli da ste sada spremni za novi izazov. Jel delite moje mišljenje ili biste li tu nešto dodali? Slažem se, spreman sam za novi izazov i nadam se bit će bolje nego prošle partije. I za nove poene. Da. To je najvažnije. Dakle, naš prvi 25-godišnjak koga ste sinoć upoznali je Boban Čabarkapa. Dobroveče još jednom. Dobroveče. Vidim da vam je fino i na toj takozvanoj plavoj stolici. Ova geografija ne smeta vam mnogo. Ne smeta, ne smeta. Vidjet ćemo da li će uticati na rezultat. Šta vi mislite? Vidjet ćemo, nadam se. Da ne prognoziramo. Dobro, da. Da ne prognoziramo, nego da se bavimo egzaktnim stvarima. Može? Evo, za početak neka to bude slagalica. Svoja slova večeras prvi bira Bojan. Izvolite. Stop. Stop. To su slova S i? Stop. Stop. E T? Stop. Stop. I O? Stop. Stop. N R? Stop. Stop. V L? Stop. Stop. T A, vreme? Sinoć su obojice naših takmičara imali poene u prvoj igri, a da vidimo kako će biti večeras. Prvo pitanje, koliko je slova u prvoj reči? Imam reč na 7 slova. Fino. Kako je kod vas, Bobane? 9. Odlično, da čujemo reči. Intervali. Intervali, vaše? Violina. Violina. Dobro. Prihvatamo intervali, a naše ventilatori i sadrži 11 slova. Evo drugog dela slagalice, svoje slova bira Boban. Izvolite. Stop, stop, stop. Stop. U, S, A. Stop. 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 H, A, D. Stop. Stop. R, A, L. Stop. Stop. V, T, O, vreme. Bobane, šta kaže vaša inspiracija ovoga puta? Samo 6, bez inspiracije. Kako je kod vas, Bojane? 6 su. 6, a reči su? Ostava. Vaše? Sahara. Sahara, dobro. Prihvatamo reč ostava, naša je strahovlada i sadrži 11 slova. Evo igre Moj broj, da vidimo koji će to broj za početak tražiti Bojan. Izvolite. Stop. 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 19. O, da vidimo šta je u ponudi. 9. Stop. 1. Stop. 7. Stop. 8. Stop. 20. Stop. 25. Vreme.
ako vam je potrebno. Nije ni vama, Bojana, jel? Ne. Dobro, odlično. Dakle, upisujemo tačan broj obe kućice, ali vi ste u prednosti, Bojana, pa da čujemo kako ste došli do tog broja. 20 minus 1. I evo te 19-ice, koje u vašem slučaju znači 10 poena više. Da vidimo da li se vaš postupak razlikuje od onoga koji će izbaciti računar. Ne, isto. Dobro. Idemo u susret novom broju, Bobanovom broju, a taj broj je... Stop. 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 812. Koristit ćete sledeće brojeve. Stop. Stop. 84. Stop. 27. Stop. 15. 50. Vreme. Prekidemo vreme. Ste saglasni obojice? Odlično. To znači da oba takmičara imaju tačne brojeve, ali u prednosti je Boban, pa da čujemo kako glasi njegov postupak. 50 puta 8 puta 2 plus 15 minus 7 plus 4. Odlično. To je tačan broj koji je vaš rezultat uvećao za 10 poena. Postupak koji je izbacio kompjuter ili koji nam je dao kompjuter glasi ovako. Otvorena zagrada 15 puta 8 minus 4, zatvorena zagrada puta 7. Polako se nižu poeni na obe strane, to nam je i cilj, pogotovo u igri korak po korak, jer podsetit ću vas, ona može doneti svakom igraču po 30 poena. Da vidimo kako će biti večeras. Ovo je prvi korak kojim počinjemo. Bojana, obratite pažnju, budući da ste u prednosti. Može biti gramatički. Šta kažete? Dalje. Vi, Bobane? Dalje. Drugi. Može biti kompleksan. Broj. Odlično, tako je. To je broj, sjajno. Evo, 23 poena, nešto manje od onog što sam vam poželjela, ali odlična cifra u svakom slučaju. Da vidimo šta kažu preostali koraci. Ponekad je realan, a ponekad racionalan. Može biti osnovni, može biti matični i za 13 kažu da je baksuzan. To je broj. Bobana, i vama želim 30 poena, sad ali će biti 23, neki više, hvala, manje, vidjet ćemo. U svakom slučaju ovako ćemo početi. Antičko ime mu je Taurida. Šta kažete? Dalje. Ivo? Dalje. Evo drugog. Imao je svoj rat. Izvolite. Dalje. Bojane, vi? Dalje. Treći korak glasi, trenutno je predmet spora. Izvolite. Kipar. Šta vi kažete? Dalje. Idemo onda dalje. Ima svoje tatare. Recite. Možda Krim. Upravo tako, Krim. Otvorit ćemo preostale korake. Koji glasa ovako. Jalta je njegovo poznato letovalište. Sevastopolj mu je najveći grad i to je poluostrvo na Crnom moru. Krim i 17 poena za Bobana. Evo i skočka, a evo i prve Bojanove kombinacije. Izvolite. Tri skočka, tref. Jedan pogođen je na svom mestu. Tref, tri pik. Isto. Herc, tref, herc, herc. Dva pogođena. Herc, tref, dva karoa. Tri pogođena. Herc, tref, karo, tref. Isto. Herc, tref, karo, zvezda.
to je ta prava tačna kombinacija koja vam je donela nove poene, tačno 10. Bobanje na potezu, da vidimo simbole koji će se naći u vašoj prvoj kombinaciji. Karo zvezda, karo zvezda. Odlično, dva pogođena već. Karo zvezda, herc, herc. Isto. Karo zvezda, pik, pik. Bez promene. Karo zvezda, tref, tref. I dalje bez promene. Karo zvezda, skočko, skočko. E, sad je sa značajnom promenom, onom koja donosi 10 poena. Na početku smo spojnice i budući da je to naša nova igra, kratko ću vas podsjetiti na propozicije. Imamo levu i desnu kolonu u kojima se nalazi po 10 pojmova. Zadatak je da se oni tačno pravilno povežu. Jedan par donosi jedan poen. Evo kako krećemo spojnice večeras. Bobane, za vas smo u levoj koloni poređali predstavnike Socijalističke federativne republike Jugoslavije na pesmi Eurovizije, a u desnoj pesme koju su ovi izvođači izvodili. Možemo da počnemo? Može. Krećemo sada. Daniel. Julie. Tako je. Doris Dragović. Želja moja. Odlično. Zdravko Čolić. Gori vatra. Tako je. Aska. Halo, halo. Odlično. Novi fosili. Ja sam za ples. Sjajno. Tereza Kesovija. Šta kažete? Čežnja. Nije. Korni grupa? Moja generacija. Tako je. Vajta? Lejla. Sjajno. Vice Vukov? Čežnja. Jeste. Baby Doll? Brazil. Odlično. Odlično. 9 poena za vas. Ima li lakšeg zadatka? Nema. Pa recite, Tereza Kesovija. Muzika i ti. Jedan poen, ali vredan. I otvorit ćemo sada druge spojnice. Bobane, pogledajte. U levoj koloni se nalaze filmovi sa ženskim likom u naslovu, a u desnoj glumice koje ih igraju. Možemo da počnemo? Može. Nataša. Tijana Kondić. Tako je. Ninočka. Salma Hayek. Ne. Žena mačka. Halle Berry. Tako je. Kleopatra. Diana Keaton. Ne. Erin Brockovich. Julia Roberts. Tako je. Zona Zamfirova. Katarina Radivojević. Jasno. Malena. Monika Bellucci. Odlično. Annie Hall. Diana Keaton. Tako je. Frida. Salma Hayek. To je to. I Evita. Greta Garbo. Ipak ne. Dobro, evo šanse za vas, Bobane. Počinjemo. Ninočka. Greta Garbo. Odlično. Kleopatra. Elizabeth Taylor. Sjajno. I Evita. Madonna. To je to. Počinjemo igru Ko zna zna i idemo u susret prvom pitanju, a ono glasi. Koji je rimski pandan grčkom vrhovnom bogu Zevsu? Bobane? Jupiter. To je tačan odgovor. Drugo pitanje glasi. Beg u Afriku je drugi nastavak kog animiranog filma? Opet Boban? Recimo Ledeno doba. Ne, već Madagaskar. Evo i trećeg pitanja. Koje povrće kod nas ima nemački naziv koji potiče od grčkog asparagus ili asparagos? To je špargla. Četvrto pitanje glasi. Kom umetničkom pravcu su pripadali Caravaggio i Rembrandt? Bojene? Impresionizmu. Ne, već baroku. Stigli smo do petog pitanja. Kako se naziva najduža stranica pravouglog trougla? Bobanje brži. Hipotenuza. To je tačan odgovor. Novog pitanja. Koja godina prvog veka nove ere je u starom Rimu zapamćena kao godina četiri cara? To je 69. godina, a nakon samoubistva cara Nerona, pretendenti na carsku vlast bili su Galba, Oton, Vitelije i Vespazijan. Idemo dalje.
Kako se zovu polinežanski starosedeoci Novog Zelanda? Bojene? Maori. Odlično. Evo osmog pitanja. Koji fiktivni detektiv je glavni junak TV serije Elementarno? Recite nam, Bojene. Sherlock Holmes. Upravo tako. Pretposlednje pitanje glasi ovako. Koji naslov od jedne reči ima jedina opera Ludviga van Beethovena? To je Fidelio. I evo kojim pitanjem završavamo večerašnju igru Ko zna zna. Skakačke discipline u atletici su skok udalj, skok uvis, skok motkom i... I koja je još? Troskok. Tako je, to je tačan odgovor. I na kraju su naravno asocijacije. Prvo večeras počinje Bojan. Koje polje otvarate? A4. A4 i za njega se krije pojam platno. Bioskop. Ne. A3. Kobane. Pomoćni. Dalje. Otvorite polje. A2. Skok. Dalje. A1. Avion. Padobran poda. Tako je, padobran. Konačno, krilo. Nije. Idemo dalje. G4. Black. Kona G, veliki. Ne. G3. Alcatraz. Pod G zatvor. Ne. B4. B4 ste rekli. Prilog. Kona G stena. Tako je. Padobran stena. Konačno je. Dalje. Ipak idemo dalje. B3. Ružica. Crkva pod B. Odlično. Sada konačno glasi. Ili dajemo šansu Bojanu. Izvolite. V4. Buba. Daje konačno rešenje Bela. Ne. V3. Vršac. Dalje. V2. Period. Dalje. I još. V1. Tako je. Stig Lašon. Dalje. Dalje. Šta bi moglo biti konačno? Kažete dalje. A vi, Bobane, padobran, crkva, stena? Dalje. Ima još vremena. Bojane? Dalje. Pokušajte. Dalje. Bojane? Hoćete li vi pokušati? Dalje. Ipak ne. Odustajete. Nemojte, evo još malo, ima sekundi. Dalje, dalje. Ipak dalje, dalje. Da sačekamo da prođe to vreme. Kupola. Kupola je ono što vas je mučilo. Kupola padobrana, mnogi crkve imaju kupole. Milenijumska kupola je znamenitost Londona i džamija u Jerusalimu, kupola na steni. Da li će druga asocijacija biti lakša ili teža za naše takmičare, vidjet ćemo kada se završi, a ona počinje kako dobro. Poljem B4. Sidraš. Vatar polo pod B. Tako je. Hoćete probati konačno? Dalje. Bojene? G4. Čita. Da je pod G šimpanza. Ne. G3. Jane. Pod G Tarzan. Tako je. Možda konačno Johnny Weiss Miller. Pa upravo tako, odlično. Sjajno, sjajno. Da podsjetimo, Johnny Weissmiller je rođen u Banatu. Pored 5 olimpijskih zlata u plivanju, osvojio je i bronzu u vaterpolu sa timom Sjedinjenih Američkih Država, a najpoznatiji je po filmskoj ulozi Tarzana. U sljedeći krug takmičenja plasirao se Boban Čavarka, pa evo koji ga je rezultat kvalifikovao za to. Rezultat od čak 255 poena, dok je Bojan Nikolić osvojio 134 poena. Bobane, čestite vam. Hvala. Izuzetan rezultat, zaista, za dve epizode. Ja sam zadovoljan za prve dve partije, stvarno. Kako ne biste bili, idete dalje, to je još pretpostavljam veći posticaj za vas. Kako jeste. Kako nije? Borio se i Bojan Nikolić, tu rezultat od 134 poena, ali sad šta da se radi? Tako je, bilo je bolje nego prošle partije, ali nedovoljno da se pobedi ovakav protivnik. Nadam se da niste razočarani. Pa nisam. Da. Lepo je biti u TV slagalici, pretpostavljam da to je jedno divno iskustvo, zar ne? Jeste.
Bojane kuće odlazite sa poklonom. Reč je o knjizi Poljska privreda u narodnim poslovicama koju vam daruje izdavačka delatnost Radio Televizije Srbije, a to je zbirka narodnih poslovica o poljoprivredi koje je sakupio i tematski grupisao Milan Vlajinac, jedan od zaboravljenih umova Srbije, čije dragocene knjige objavljujemo u ediciji Rara. To je vaš poklon za danas. I mi na ovom mestu završavamo drugu epizodu našeg jubilarnog ciklusa, podsjetit ću vas, kojim obeležavamo 25 godina emitovanja TV Slagalice. Tu smo za vas sutra uveče u 7 sati, a možete nas gledati i na našem zvaničnom YouTube kanalu i na internet platformi RTS Planeta. Sve najbolje vam želim.